Sinkronizacija. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o jednom verovatno najlepšem telefonu koji će u najskorijem mogućem vremenu izaći. Danas pričamo o LG-u V30. Svi znamo da je Galaxy S8 bio inovacija sa svojim Infinity displejom. Ali LG V30 ne donosi ništa novo, ali je toliko lepši ekran u odnosu na Galaxy S8 da to meni nije normalno. Po svim statistikama, LG V30 bit će najlepši telefon. Kada se bude pojavio, naravno, za sada to drži Galaxy S8. Kada sam rekao ekran, ekran će biti 6 inča. Ali 6 inča je mnogo veliko, zašto? Ej, čovječe, 6 inča! Pa, Galaxy S8 ima 5,8 inča, setite se, Infinity Display. Preko skoro celog telefona je ta Infinity Display, tako da neće biti ništa veće od klasičnog 5,5 inčog telefona, što je okej. Okay. Što se tiče rezolucije, rezolucija je 1440 puta 2880, odnosno 18:9 odnos rezolucije. To je stvarno neverovatno, znači imamo 2K rezoluciju, malo jače od 2K, proširenu 2K rezoluciju na telefonu. Ja na svom monitoru imam 1080p. Još nešto zanimljivo za ekran jeste da je OLED. E sada znate da sam rekao da je AMOLED najbolji. E pa OLED je jako blizu njega. Pogledajte sliku novog LG OLED televizora koji je kao frame, kao slika. Impozantno, zar ne? Što se tiče procesora, naravno imamo najjači Snapdragon 835, što je bilo i za očekivati. Mada iskreno mislim da će LG sačekati 836 i ubaciti njega u svoj novi telefon, ali ipak imamo 835, koji je i dalje jedan od najboljih procesora za telefone. Tu imamo 4 GB RAM-a, 64 GB mesta, ali imamo i sa 128 GB i 4 GB RAM-a opet. I ta verzija će se zvati LG V30 Plus kao. To se tiče grafičkog čipa, imamo najjači Adreno, odnosno Adreno 540, koji je stvarno grafika koja kida za telefone. Okej, prazan si. Da, prazan si. Ali Adreno 540 je okej, grafika koja ne vuče mnogo struje, a kad su već kod struje i baterije, LG V30 ima bateriju od 3300 mAh, što bih ja rekao da je i više nego dovoljno, zato što Android 7.1.2, da li je to najnovija verzija Nougata? Pa jeste, ali da li će biti Android 8? Pa naravno da hoće, zato što na svim najnovijim telefonima uvek će izaći upgrade za novi Android, zato što jednostavno, ukoliko taj proizvođač ne održi nov softver, više niko neće kupati taj telefon. Naprimjer, da Samsung nema redovne update, verovatno ne bi bio na ovom mjestu gdje je danas, ili naprimjer iPhone. E sada, kakav bi to bio novi smartphone da nemamo dve kamere? Pa da, i LG je ovdje stavio dve kamere, tako da imamo dve zadnje kamere, jedna je 16 megapiksela, dok je druga 13, imamo Face Detection, Dual LED, Blitzstone, imamo snimanje u 4K, 1080p, 720p, sve što se očekivati za novi flagship. Što se tiče prednje kamere, ona je širokougolna, što je stvarno super za selfie. Jednostavno nećete morati mnogo da se ovako izdužite skroz do tamo da biste se lepo slikali, već jednostavno samo tu stavite kameru, slikajte se i uhvatit će vas i vaše prijatelje bez ikakvog problema. Sada još nešto zanimljivo za telefon jeste da je otporan na prašinu, da je vodootporan, ima čitač otiska prsta itd., ali nešto najzanimljivije jeste njegova cena. Cena je 900 EUR! Svaka čast! Pitam se koliko će ljudi moći da priušti taj telefon. Mislim, 900 EUR, ajde slažem se, najlepši je telefon ubedljivo, bez imalo pogovora i ikakve priče. Ubedljivo najlepši telefon koji je do sada smišljen, bar po meni. Može ko što da priča, meni je LG V30 lepši od S8, ali mislim da je cena od 900 EUR za ove specifikacije mnogo. Naprimjer, imamo HTC U11 koji je dosta jeftiniji, a pružit će vam skoro iste performanse. I za kraj da izvedemo zaključak, da li će LG V30 biti dobar? Naravno da će biti dobar. E sada, zašto 900 EUR? Pa ne znam, nije dono ništa toliko inovativno. Imamo taj Infinity ekran kao što smo imali na S8 i na LG G6. Ne znam, ali iskreno najlepši je telefon. Pišite vi u dolu komentarima šta mislite, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!